vedi, me Nestlé. posso, va, ora me posso, bespara me posso, šta mi da, 20 maraka, da, 25, šta je meni tu za to, šta mi da, ne ništa. Sve tuđe si, to je to. Nema red, kaže. Rešio se sve. To je Ja ljubav nezaboravna. Pa baš. plačeš se, Nada. Ne plaćam Jesi ti sali, jesi ti bezobrazan sali, samo lomiš ova ženska srca. se. To je prava mačka, Senada, nema tebe će... tu. Edo će vas spojiti, Senada, da Edo je fin čovjek. Se Samo nada, hoće da ti tu dovede nisam, ajde. Saliha, jel se nada, hoće da ti dovede Saliha do subote. Da se pozdravimo Ja, prvo, što ti ne vraćamo. doniš, što si Ja ću doći kod ti Šabanovića u subota, hoće da i Saliha povezem. Edo! Te izbacimo, A. izbacimo. Šta kažeš? Šta ima se nada, kako si? Gdje je zbabuna? Ne, ozbiljno ti kažem, Sali, odgovaralo ti da se ja povezujem kad pođem u Brčko, Sali. Ma nema problema, prijatelj. Pa nije, ja znam šta je Sali govorio i stvarno koliko on tebe boli. A to ako Kaže, prijatelj malo govori da stidan. me boli. Da. Te nada, malo je Sali stidan, ali će to Edo riješiti. Malo je Sali stidan. Šaban, da. Tako ni kundu ne može. Aj, oj, druže, brate. Što si Ja. bolji, to ti gori na kraju. Baš To je tako, baš nekako tako. malo znaka. Baš tako. Sanada, nemoj tako kad ti počnu, molim te, ko sestru svoju, kad ti počnu Dobro, tako, dobro. ako ne... Dobro, Pa neću. jezgat, izbaci ti majku. Dobro, neću. Svi odu kod kunde tamo i prvo tamo onda laju svašta i onda dođu tebi tu. Dobro, neću više. Nađi sebi čovjeka, nađi sebi čovjeka tamo privatno, onda se s njim čuj, nema ovdje da oni ulaze i da beljezgaju svašta. Jedva čekaju, Pa jedva. jedva čekaj da uđu. Ne. Đubrav. Ja sam jedva dočekao da me ubaciš. Koliko sam puta napisao, sam Bog dragi zna i koliko se ove žene ostale pisale da me ubaciš. Skočio me tlak na 360 zbog onog jede. Možda je umislio da sam ja s druge strane pa se nećemo sresti. Nije znao da sam ja od Cazina. Ah, pa nije Cazin Pariz. Ima isto kako imaš koga od porodice, pošalji mi, Bog ti dao, što da dajem adresu. Sram te bilo, konju ne dorasti. Hvala mu je od mene, reci. Svi izišu. Ostao šalom zato što je Elmo ti rekao i tebi, što si...